Saška, kada sam razmišljala o tome kako da te najavim, prvo što mi je padalo na pamet model, a onda zatim novinarka, dizajnerka kupaćih kostima, pa na kraju krajeva i Đokovićeva snajka. Kaži mi, mnogo titula imaš, koja od ovih navedenih titula ti je negde najbliža, a koju nerado voliš da čuješ i kako voliš da te najave? Pa volim da me najave po onome po čemu sam poznata. U smislu, ja sam prvo krenula da se bavim modelingom, zatim sam prešla na televiziju, postala sam eto tvoja koleginica, novinarka. Bila sam i u showbizu, bila sam i u sportu. Tu sam se nekako i pozicionirala, pogotovo zbog projekata na kojima radim u narednom periodu. Tako da najviše volim da me oslovljavaju sa lično mojim imenom, jer sam toliko godina radila na tome. Nekako ne bih da iako to ljudi vole da rade, ali žensko sam i radim na sebi u potpunosti. Mislim da nisam rođena da samo budem nečija devojka, žena, snajka, kuma i ostalo. Dobro. Tvoja godina počela je od sredine prošle godine, je li tako? Naime, evo, pomenuli smo i u samoj najavi da si prethodno uspešno bavila si modelingom i sportom, ali negde u javnosti je tvoje ime, da kažemo, isplivalo tek nakon tvoje veze sa Đorđem Đokovićem, Novakovim bratom. Kaži mi, da li si prvenstveno očekivala da ćeš toliko biti zanimljiva medijima? Pa ja mislim da što se tiče svake godine, ja kažem sebi da hoću da dam svoj maksimum i planiram unapred dosta stvari što se tiče posla. Tako da za svaku kažem da je moja i mislim da će to tako i ostati. Imam dugoročne planove po pitanju pa svakog segmenta u životu, tako da ići će sve onako sve bolje i bolje. Znaš kao, dobro je danas, a bit će još bolje. Dobro, ali da li si negde očekivala da ćeš ovoliko biti zanimljiva medijima? Pa definitivno da jesam. U suštini, dugo i vi niste znali za tu našu vezu iz prostog razloga što on ima svoj posao, Đole, ja imam svoj. I baš iz tog razloga ne želim da se sam moj rad poništava onog trenutka kada se sazna da sam u vezi sa Đoletom. On je normalna osoba, skoro kao i svaka druga, u tom smislu jedino što nosi to prezime i sve što ide sa tim. Reci mi, zašto ste krili vezu? Je li to baš iz te bojazni za tim pritiskom koji bi nosio, pritiskom javnosti koji bi nosio nakon objavljivanja ili je nešto drugo bilo? Pa imam više odgovora da ti kažem. Pre svega, ta reč, rekla sam ti sad, krili smo. Nismo krili. Mi smo išli na utakmicu Zvezdinu gde imaš u hali 10.000 ljudi i zagrlimo se, poljubimo se. Znači, nije bilo da smo odvojeno živeli. Generalno, posle mesec dana smo i stupili u tom smislu, uselili smo se u zajednički stan, tako da nije tu bilo nikakvo sakrivanje, ali što se tiče medija, nije bilo potrebe da se... Znaš šta smatram? Kada neko previše pokazuje svoju vezu, kada previše piše neke citate ljubavne i iskazuje, izjavljuje ljubav na društvenim mrežama, meni to nije potrebno jer ja to živim kod kuće, tako da dok nas niste uhvatili, niste znali, a to je jedini razlog. E sad, vidi se da ste srećni i zadovoljni i ti i Đorđe. Ono što je činjenica jeste da ti je on velika podrška. Jeste. Kaži mi, kolika ti je bio podrška u osnivanju i ovog biznisa, da li i na koji način razrađujete zajedničke svoje ideje, odnosno zajedničke, koliko ti njemu pomaš u organizaciji, evo nedavno je bio održan i Srbija Open, čiji je on direktor. Mi se mnogo podržavamo, imamo zajedničke ciljeve, poslovi su nam potpuno različiti, a u neku ruku i vrlo smo bliski. Tako da sve što mogu ja da mu pomognem, mi iznosimo sve stvari koje nam se desi dok nismo zajedno, dok smo na poslu, to donosimo kući i pričamo o tome i na kom god frontu on je meni najveća podrška, pored mojih roditelja. Tako se i ja trudim da budem i njemu. Evo, za Serbia Open sam bila zadužena za medije i VIP zvanice. Pošto sam, eto, toliko na televiziji, imam sve kontakte i onda sam ga oslobodila
nije morao da zaposli neku drugu osobu da mu to radio, već sam to bila ja. Porodična manufaktura, tako? Tako je. A što se tiče, on je neko ko mi je mnogo pružao podršku i ono kad bih ti rekla da je išao sa mnom da kupuje materijale i pomagao mi je na razne načine, ono što nosio, što i on birao, bio je uključen u razne te procese koje sam proživljavala, tako da mi smo pre svega prijatelji i to je nešto što, to je stup svega, to je stup našeg odnosa. E, dobro, to je zaista lepo. Kaži mi, posle koliko vremena ste odlučili da živite zajedno i kako je živjeti sa Đorđem? Da li mu kuvaš, spremaš, čistiš? I to je vrlo interesantno, pošto mi od prvog dana nezvanično živimo zajedno. Ja sam živela u centru, u iznajmljenom stanu i od prvog dana je nekako on bio tu kod mene. I sad, posle jedno 20-ak dana, otišli smo zajedno na more, tamo smo bili jedno 2 nedelje i kao kad smo se vratili, mi smo nosto bili zajedno. I kad smo se vratili, Đole je jedan dan onako došao kod mene i rekao je, ne mogu više da prenosim te stvari, pošto on uzme neku torbu i napuni za tipa par dana šta će nositi i onda ode kod kuće, pokupi neke druge stvari. A dakle, on si prvo uselio kod tebe, je li tako? Pa, nezvanično, bili smo tu, bilo nam je lepo, pošto imam i papagaje, tako smo svi bili u onakoj lepoj energiji. I onda je rekao, voleo bih da nam jedna destinacija bude dom. Znači da se vraćamo u istu kuću kao zvanično. I tako smo i otpočeli zajednički život i stvarno je prelep osjećaj. A šta donosi taj zajednički život? Evo i to sam te pitala, da li to donosi svakodnevne obaveze oko kuće, pošto većina ljudi koji ovo bude gledao, misli, jao, blago njoj, ona je Đokovićeva snajka, ona ništa ne radi, sedi kod kuće, za nju sve radi, ima kućne pomoćnice, ima poslugu. Uglavnom, ljudi imaju te neke vizionarske momente. Jasno, pa svakako da radimo zajedno razne stvari po kući, ali pomoć je uvijek dobrodošla. Mislim, ko to ne voli? Ko kaže da ne voli, ono laže, nije normalno. Dakle, imaš pomoć, je pa? Pa imam, da. E, dobro. Naravno, dosta se spekulisalo i o tvom odnosu sa porodicom. Nedavno smo vidjeli snimak koji obišao, mislim, sve društvene mreže, na kom ti i Jelena pevate zajedno, što mnogo, mnogo govori o tim spekulacijama koje su bile, koliko su te one pogađale i u kakvom se zaista odnosu sa Jelena. Nisam mogla da me pogađa jer stvarno imamo lep odnos. Mi odemo i na putovanje svi zajedno sa decom. Mislim, njihovu decu obožavam i oni mene. Baš smo onako, čim smo se upoznali, nekako smo kliknuli i baš smo pravi drugari. Tako da što se tiče Jelene, da, na toj proslavi uhvatili smo se mikrofona jer su svi pre nas to učinili i rekli smo, to mi nije trebalo, znaš ti, znam ja, ok, to ćemo. Tako da u super smo odnosu stvarno. Super ste odnosu. E sad, iza tebe stoje kupaći kostimi, čiji si ti dizajner. Da. Kaži mi, kako si još ti došla na ideju da pokreneš svoj biznis? Mnogi bi rekli, pa šta će njoj sad biznis, mislim, ako se uda tamo, koga briga više, ne mora ništa nikada da radi, ali ti se uprko svemu tome trudiš, radiš i negde bih rekla da baš onako želiš da imaš nešto svoje i da uspeš u tom. Apsolutno. Ja sam sa 17 godina krenula da se bavim modelingom i od tad ne zavisim ni od roditelja. Dakle, kogod bio moj muž sutra, preko sutra, kad god se to desilo, ja sam svoja ličnost, imam svoje primanja i nije mi jedini posao u životu da se udam jednog dana. Nije mi to jedini cilj, već baš sam ambiciozna i znam da mogu. Vidim, znam koliko vredim i nije mi to fokus. Želim da se udam jednog dana iz ljubavi. A kako znam? A što se tiče kolekcije, ajde sad čujem, čime je bila inspirisana? Pratimo se na Instagramu i ti možeš da zaključiš da sam ja konstantno na letnjim destinacijama, koje god godišnja doba bilo. Kupaći kostim je broj jedan od stvari što ti treba na putovanju i meni je mnogo bitan. Ja mnogo volim leto, to neko okruženje. E sad, što se tiče u februaru ove godine, išli smo da gledamo Noleta na turniru i kao i svakoj ženi trebao mi onaj jedan kupaći više. Počela sam da googlam, tražila sam razne brendove, sam pretraživala, nisam mogla da nađem, nije bio neki širok asortiman, pogotovo
što se tiče moje veličine, znači ostale su sve neke još od leta neke veličine što meni ne odgovaraju. I onda sam tražila krojačicu koja bi mogla da mi to sašije. Uh-huh. I sad, pošto sam ja krenula u potragu, to je bilo oko 2-3 ujutru, generalno sam noćna ptica i poslovno najviše volim da radim noću. I onda samo mi je prošla jedna misao, ko zna koliko devojaka, žena, ima isti problem kao što ja sad trenutno imam, zašto je ovo ne bih dizajnirala? I tako je krenula čitava priča. Dakle, spontano se javila ideja, zato što ti je nedostajao kupaći jer si išla na turnir, ili tako? Jeste, i zato što stvarno nema toliko kvaliteta na našem tržištu i ja sam željela da promenim to. Željela sam da donesem neke inostrane trendove upravo kod nas. Nešto što i već postoji, nešto što je, na primjer, kao Bride Team Bride. U inostranstvu to možete pronaći, ali kod nas vrlo teško, a ja volim, ja sam vaga u podznaku i ja volim da sve bude onako perfektno. I, na primjer, ako dođe, kada dođe moj dan, želim da to bude dizajnirano kako treba. Pričat će mi o tom danu, ali ajde da se zadržimo još na kupaći kostimima. Kaži mi, čime si bila inspirisana? Čime si inspirisana bilo kada radila u kolekciji? Pa kad vidiš ovako sve na jednom mestu, ovdje ima svačega. Na primjer, imamo Ambitious kupaći za poslovnu ženu. Imamo Brave za samohrabre. Imamo Power. Generalno, opisivali smo ženu koja će nositi taj kupaći kostim. Imamo kolekciju za mamu i za ćerku. Pogledaj koliko je meden. I to u tri nijanse. Imamo za novopečene majke, imamo za trudnice, znači svašta nešto me inspirisalo u datom trenutku. E sad, mnogi poznate dame su ponele već tvoje kupeći kostime, uprkos tome što brend živi svega par mjeseci. Dve nedelje. Da, da. Dobro. Kampanja je krenula malo ranije, koliko sam ispratila, tako? Pa krenula je u ovom mjesecu. Znači, odziv neverovatan. Videli smo i Katarinu Grujić i Tijanu Stojsavljević i da sad ne nabrajam, dosta devojaka poznatih. Kaži mi, koga bi voljela da vidiš u svom kupaćem kostimu? I da bi u tom trenutku rekla, e, uspela se. To je to. Što se tiče nemoj biti skromna, može biti i svetska zvezda. Da. A može biti i naša. Pa hajde jednu našu i jednu svetsku. Da. Hajde da, baš si me zatekla. Moram da razmislim onako. Što se tiče naših, ja jako volim naše modele kao što su Sofija Milošević, Mina Milutinović. One su mi, prelepe su mi i prezgodne su mi. Ne znam što se tiče stranih. Da li je to J.Lo možda, pošto ona ima... Pa mislim da bi njoj baš dobro staje Brave. Ona je baš hrabra žena, tako da... Eto, neka bude ona. Hvala ti. Dala sam ideju. U tokom intervjua, par puta smo se dotakli te teme venčanja, ali samo dotakli mlada venčanje. Da li razmišljaš već sada o tome? Da li sebe vidiš u venčanici? I kako bi volao da izgleda tvoje venčanje? Ja sam već bila jednom u venčanici, ali iz razloga što sam se slikala za, da, slikala sam se za jedan editorijal. Pa ne znam šta bih ti rekla. Živim onako dan za danom, nije da imam neke planove unapred. Ajde kako sad malo Đoleta da poguramo. Da, kako će to da... Pa Đole... Da ga ubrzamo. Da, Đole nekako, kako se rodio, on je želeo da postane otac. Đole je dupli rak, on je emotivac, neverovatan i mnogo je porodičan čovek i ja sam. Tako da mislim da će se to baš desiti u pravom trenutku. Razmišljate o tome? Pa svakako da pričamo na tu temu. Da. Mislim, to od početka naše veze pričamo o tome, ali desit će se onako kad to bude trebalo. Dobro. E sad, ono što me također zanima jeste kako sebe vidiš za godinu dana. Kao majku, kao udatu ženu, kao super biznis ženu. Kako? Pa kao super biznis ženu sigurno da se vidim. A što se tiče majke, što se tiče braka i ostalog, vidjet ćemo. Ne znam, ako se to desi, bila bih zadovoljna, svakako bila bih srećna. Tako da uživam sada, uživat ću i u tome sigurno. Pominjemo stalno te neke proslave.
sada te čeka, sada vas čeka prva velika proslava, jeste, tako? Jeste. To je prva vaša godišnjica. Tako je, tako. To je 1. avgusta, ali tako? E pa kako ćete proslaviti prvu? Ti si neko ko zaista je upućen i pravi si novinar, u smislu kada ovaj, radiš intervju, ti ispitaš sve stvari ovaj, i znaš, dolaziš spremna. Ovaj, da, u medijima se pojavljivalo da smo mi već godinu i nešto, godinu i po zajedno, to nije baš istina, niko nas je nije pitao tačno koliko smo, tako da eto, hvala ti. Ovaj, da, 1. avgusta nam je prva godišnjica veze, ići ćemo u Hrvatsku malo da proslavimo on i ja ovaj, sami. Tako da, ovaj, evo sad upravo razmišljam šta da mu poklonim. To je bilo moje naravno pitanje, ali sam da, preduhitrila. Da. Dakle, sprema si poklon, je li tako? Sprema se. Dobro. I onda kad se vratite, mislim da se onda spremaju i naredne poslovne obaveze, odnosno sledeća sezona, sledeći Srbija Open. Pretpostavljam da će biti i da već radite na tome, jer to je zaista zahtevan projekat koji iziskuje i mnogo vremena. Pa s tim u vezi, ovaj, jel ste već krenuli u pripreme? Apsolutno, mislim, turnir je jednom godišnje od po 7 dana i to neko kad vidi misli da je to kraj, ali to je samo početak jer već u ovoj godini pripremamo razne ideje nam nekako dolaze i zapisujemo i krećemo u realizaciju, tako da što se tiče Serbia Opena ja ću biti uključena maksimalno u domene koje jednostavno mogu da ispratim. Što se tiče mog posla, ovaj, meni je plan da se vratim na televiziju. Stvarno? Da. Mislim, ovo je bila kratka zaista pauza jer nisam mogla da radim na dva fronta. Ovaj, kogod je krenuo ovakav privatan biznis kao što sam ja, zna da je ovo igranka bez kraja. Tako da, inače, trenutno sam u svojoj kreaciji, pošto neće biti samo kupuće kostivi u pitanju. Negde sam htjela da te pitam, ali nisam bila sigurna. Da. Dakle, bit će i neka jesenja kolekcija, apsolutno, tako? Apsolutno. Konstantno radimo. Saša ovaj, napreduje iz dana u dan. Eto što kažeš, samo dve nedelje trajamo, samo dve nedelje smo na tržištu i zaista je odziv neverovatan i eto, mogu da kažem devojkama, a opet s druge strane da najavim i za sledeću godinu, pošto imamo za devojčice i za mame, imat ćemo i za dečake i za tate, tako da cijela porodica će biti obuhvaćena i ovaj, moći će da uživaju u raznom asortimanu. Dobro, znači od septembra imamo i jesenju, ali tako? Tako je, kako će da bude? Ajde nešto nam malo otkri. Pa jesenju kolekciju ja zamišljam tako što ćemo biti u koži. Ovaj, radit ćemo i kupaće kostime od kože. Ja. Da, imitacija kože, to je prezanimljivo, meni se to mnogo dopada i nekako očekujem devojke da odu na te neke tropske destinacije i da se uslikaju u Saši. E pa dobro, mi ti želimo uspeh na svakom mogućem planu, a nabrojali smo na početku šta to sve podrazumeva. Pratit ćemo tvoj rad i to sa zadovoljstvom i sledeći put da nas ugostiš sa prolećnom kolekcijom. Hvala ti. Ja moram da ti se zahvalim na svemu i da ti kažem da si ti mnogo jaka i snažna žena i da ti poklanjam ovaj power kupaći kostim. Jao, mnogo ti hvala. I jedva čekamo tvoje slike. Biće uskoro. Eto, to ću da ti, i sa zadovoljstvom ću da ga nosim. Hvala ti. Hvala tebi puno.